Lincoln, Buka je stigao! O, da! Pažnja, deco! Želim da vam predstavim novu učenicu. Ovo je Lincolnova mlađa sestra Lisa Buka. Lisa, šta se ovo bez trga dešava? Tražila sam da me premeste ovdje, zato što je vrtić bio potpuno gubljenje vremena. U potpunosti se slaže. Zdravo, društvo. Hoće li mi neko dodati moj dnevnik poezije? Imam neka snažna osjećanja koje želim da izrazim. Ups, baš sam smotana. Jel neko čuo nešto? Uzdah. Dobro jutro, Lucy. Moram da ti ispričam san koji sam imala prošle noći. Voleo bih da te slušam, ali kao što vidiš... I odmaram ja tako u kovčegu, kad odjednom. Izdah. I naravno, kao i obično, niko nije ni primetio. Šta god da radim, moje sestre i brat gaze preko mene. Kada stvari postanu loše, barem mogu da idem na moje tamno mračno mesto, koje su oni napunili svojim otpadom. Tipično. Izdah. O, vidi, ovaj kovčeg je pripadao prabaki Harriet. Baš je bila cool dama, vidiš? O, šta je ovo? Drevna knjiga čarolija. Wow! Ako ja već ne mogu da doprem do njih, možda će malo magije. Upravo sam o tome hteo da popričam s tobom. Previše pokazuješ koliko si pametna. Sve ih nerviraš, a oni se istresaju na meni. Molim te, probaj da se ponašaš kao prosečno dete. To je kao da pitaš morskog krastavca da se ponaša kao glavonožac. Vidim da neko nije uradio domaći iz biologije. Lisa, molim te, zahvaljujući tebi sam proteran za lepljivi 100. Vidi kakve su mi pantalone. Razumem tvoju molbu, Lincolne. Pretpostavljam da ponašati se prosečno može da bude fascinantan sociološki izazov. Dobro, pristajem. Hvala ti, ti si najbolja. O, duhovi, prizivam vas. Šta radiš? Ti, dakle, voliš da prekidaš moje seanse svojim ispraznim razgovorima? Žabe prsti i guštera oči. Ovaj beskrajni dijalog ukoči. Pažljivo! Molim te, nemoj! Ne možeš, a da ne prospaš svoje hemikalije po mojim stvarima. Žuč jarca, izbršljena otrovi, trapave prste u lepak pretvori. Upsi! To nije tipično. Oh, sjajno. A samo što sam odlepila WC šolju sa svoje zadnjice. Dahtaj, ova čarolija je savršena. Morat će da deluje. Molim te, nemoj! Ništa me ne bi tako usrećilo. Njam, njam, njam. Ne mogu da verujem da niko drugi nije ovo hteo.